dragi poštovani gledalci, evo nemojte zamjeriti, ja sam prosto morao ovdje da dođem, ovdje da se sklonim jer ne mogu, evo vjerujte mi ili ne, da su došla takva vremena da ja ne mogu proći ulicom. A onda možete misliti što drugi da rade. Nova emisija Zašto zato, posle toliko godina na Pinku, jer u meni je 300 stepeni, gorim, nisam pri sebi kad na vas, dragi poštovani gledalci, pomislim. Obećavam ludilo, budva je puna, jako je vruće, ja sam sav mokar i znojav, ali to me neće spriječiti da u vaše domove unesem najbolju moguću zabavu. Vatra, vikaću vatra, sve je vruće, počinje Zato zašto, da vidimo kako se mnogobrojni turisti u Budvi provode, koga vole, gdje se kupaju, kako se rashlađuju i da li više vole i preferiraju pradu ili samo grudi gole. Idemo u provod, ludi provod, zašto zato, ludi odgovori, još luđa pitanja. Hajmo! Dobro veče, naravno, ja sam sa Pinka. Da li volite Pink? Da, Pink je najbolja televizija. Da mi kažete, kako ste, što radite? Da, radiš ti premijeru. Radim, naravno, i premijeru i ekskluzivno i sve radim. Da, gledam te, ali te gledam preko okvjerno, samo da znaš. Kako? I nedeljom. Aha, nedeljom, jel tako? Da, i bio si u Amateur Show, jel tako skoro? Da, bio sam sa Anom Nikolić, ako se sjećate, ono, pričao sam sa Anom Nikolić. Da li ste čuli ko je nje novi momak, onaj raz? To neki ludi. Jeste, pa da mi kažete... Pa nije ni ona bolje, samo. Našla vreće zakrbu, piši, propalo. Da mi kažete, da li mislite da bi ja bio bolji za nju, jer sam ja nekada davno bio zaljubljen u nju. Slušaj. Bolje, otkačio sam se. Možeš i bolje od onoga. Jel vi snimate? Pa da, nema veze. Snimaj, bolje može. A samo hoću da vas pitam... Pitaj, ja imam odgovor za vas. Imate za sve. Kako ste zadovoljni situacijom na estradi? Sve pjevačice su se pomamile, skinule. Iskreno, okej, mogu da ti objasnim ovako. Kako sam zadovoljna što mi gledamo preko okeana, ono što nam se servira, koliko imamo vremena posle posla, katastrofa. Imate dobri pjevače. Ali ima i loši, brate. A kao ove loši? Hoćeš da kažem šljam? Šljam, da, dobro sam rekla šljam. A ko su, na primjer, te? Ko su? Pa evo ti Ana Nikolić. A nemojte tako, gospođo. Aca Lukas. Snimaj. Da, snimam. Aca Lukas. A nemojte, gospođo. Pa je onaj stari što se razvoji. A onaj što smo gledali. Kuku, Hari Žinović. A to piše propao. Njega nema nijedan nastup u Budvi. O čemu se radi? Jebi mu mat. Seći! Seći! Gospođo, ko vam se još ne sviđa? Da, Hari Žin... Ovi što su mi se sviđali, oni su umrli. Umrli. Ko da mi se sviđa? Ali, da se nadovežemo samo... Da se nadovežemo na ovu zadrugu. Razočaran sam užasno. A nemojte, gospodine, nećemo sad zadrugu spominjati. Ljeto je, zadruga je završena, nego znate što ja vas da pitam. Htio sam da vas pitam, mnoge pjevačice piju u posljednje vrijeme i ne mogu da održe nastup. Ne da piju loču. Bruke i sramote ženskog roda. Ozbiljno? Da. Ajmo, Ana Nikolić. Bruka. Ana Nikolić, evo da se Ana, evo i oni volan. Da li vi volite? Partizan šampion. Da li volite Ana Nikolić? Volimo. Sad ja tebe, je li ona narkomanka? Ko? Ana Nikolić. Pa nije, gospođo, nemojte tako da pričate. Pa ja čitam, onda vi lažete. Ne, nisam ja to pisala. Očekaj, pa nisam ni ja pisala, ja samo čitam. To su moje kolege neke, tako to ni to pišu. Ali nisu te tvoje kolege, vi ste odavde Crne Gore, koliko ja znam. Jeste. Ali ovo je Srbije štampa. Da, da. Ja sve lepo čitam na srpski. Jeste. I samo hoću, znate koja je naša tema? Da li mislite da djevojke ljeti više vole da nose pradu ili samo krudi gole? Kako hoćeš da... Da li mislite ljeti djevojke da više nose samo, da više nose pradu ili samo grudi gole? Pradu. Pradu, pradu, marka prada. Pradu. Bradu! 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 Da li djevojke ljeti više nose pradu ili samo grudi gole? Pa više grudi gole. Pa će rane starija će da ih vole. Pa, ne znam zašto, ali bradu... Ne, bradu, bradu, bradu. Beer, bradu, bradu, gospođo, marka prada. Kao što je Dior, kao što je Dolce. Parada! Prada, da. O, parada. Da, parada bonus. Ali to je turska proizvodnja. Sve je to turska. Sve je turska, piše propalo. Gospodine, vi imate sreću što ste našli ovakvu ženu. Vi, bukvalno, kao da ste dobili sedmicu na loto. Hoćete li mi sastaviti
dobiti 7 brojeva. Jeste vi uboli sedmicu na loto? On je ubo davno. Kako bo, da, kako vam bode sada u ovim starim godinama? Živko, odgovorim. Slabo. Slabo. Ali... Ti si propala. Slabo. To samo Nikolić. Prijatno, hvala puno. Slušaj, ali kada bude ovaj vaša vikend premijera? Je, to će da ide u toj emisiji. Zašto? Zato. E, ali seći pola. Pa normalno. Pa neću da mi se damo da me... Ne, samo vi, hvala vam puno. Pa ljubim vas. Uživam. I ja vas. E, a mnogo si smešan i popularan. Jeste, hvala. I samo jedno pitanje. Da. Dobro što je ovo pink. Zbog čega mi nemamo pravo glasanja za ovaj, kad je... Zadruga, da pošeljimo ili komentar. Imaćete. Od ove sezone i Zadruga i Far. Ne, imaćete, naravno, i vi preko okeana, jel tako? Da, imaćete, normalno, evo, signal stiže i preko okeana signal stiže. Ovam, gledajte Zadrugu. Zaljubljenu Zadrugu. Gledajte Pink televiziju, hvala puno. A bolje da nas ne uključujete, imali bi šta da čuje. A ne volimo refleks. Jesi onaj što kaže da ti ga stavim. Da ti ga stavim. Ćao. Ovo je budući The Singerica, da čujemo. Da čujemo, evo, preko noći da postaneš popularan. Kao? Ti si ljubav za mene. Ajde, još nešto. Čokolada. Ajde. Čekaj, štikle na nogi, prava diskoteka. Ono, kako ide na čokolada? Budi moja čokolada. Buzi. Čokolada. Ajde, što nama čokolada. Ajde, što nama radiš? Ma sedi, dole, nemoj da si vrisno, jer tvoju malu vodim 300 konja. Evo klinci, interesantni pored nas, tako budući je. Veliki zavodnici i šmekeri. Ti si presladak, evo vidim. Hvala. Jesi svano, da mi kažeš kako ste, što radite, momci, kako ste, što radite? Brate, malo, ako šeta nam pobudi, bude baš dobro, onda hoćemo imati na Singericu, razumiješ, da nas malo... Ali, kuku, hoćeš da pravi picu na... A ne. Ali može, brate, onako i jaje, i onda... Gibanicu. Vi to volite, jel tako? Tako. Pa da, neki ga prozivaju nešto, kažu da nije dobro da to radi, ali to vama ne smeta, jel tako? Ne. Naravno. Ne, i treba, jel tako? Treba. Treba da se napravi pizza, treba se nešto pojesti. Pa treba se pojesti, kako ne. Djeca, ovdje je puno. Kako ste, momci, što radite? Dobro večer. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Odlično. Kad sam vidio tebe... Da ti ga stavim! Kakav je provod u Budvi, da mi kažete? Dobar. Gdje su neke djevojke, što ste sami? Nemamo, kući su. Kući nema i da ne, naćete, jel tako? Naćemo. Ovo svakog pitamo, da li više volite da vidite djevojku večeras Pradu, u Pradi ili samo grudi gole? Pa zavisi kako je. Pa će stare rane jače da je bole. Da. Doviđenje. O, djevojke, kako ste, što radite? Evo, super. Ovi momci se žele da su sami. Od čega su pored vas sami? Vidite kakvi su. Zauzete smo. Ozbiljno? Stvarno. Ima ona jedna pora i Beograd je bio zauzet pa su ga oslobodili. Nema toga kod nas. Ne, ali svi ste vam kažem. Nismo i šira, nema toga. Nema, ali ljeti su u Budvi svi slobodni. Zbog čega vi pričate da su zauzeti? Pa stvarno ne, jer to je pola, ono, svi kažu... Pola smo zauzete, pola nismo. Ona, ja i ona smo zauzete, njih dve su slobodne. I kakvog muškarca vi tražite koji ste slobodni? Kako muškarca tražimo? Ne tražimo. Evo, i tu su kandidata koliko hoće. Ne tražimo. Lenka bolest. Pa nisu pravi muškarci, to su pederčine. Nemoj tako, kuku. Curo, nemoj tako da pričaš. Kuku, nemojte. Ne, ima pravi kuškarac. Ona se šalila. I samo da mi kažete, da li više volite ljeti da preferirate Pradu ili samo grudi gole? Ništa. Pradu. Pa će stare rane jače da te bole. Ćao. Ali dobro, ja sam jebao. Ajde, čao. Ma ti si najjača. I ovo
moguće da vas pitam da li više volite na kada je djevojka ljeti obučena da nosi pradu ili samo grudi gole? Ja ne znam, ajde vi. Pa ne znam. Ona nosi pradu. Pradu, da, ona nosi pradu, ja samo u grudi. Što više voliš, pradu ili grudi gole? Jedno i drugo, mislim da je... Pa će rane stare jače da je bole. Evo, jedan slatki dječak je sa nama. Odakle si? Beograd. Zbog čega si odabrao Budvu kao destinaciju za ljetovanje i snova? Pa ništa, išli smo društvo, ja smo se dogovorili i to nam je prvo palo na pamet, Crna Gora je tu negde najbliža Srbiji i to nam je najlakše bilo možda za prvi put letovanje. Da mi kažeš zbog čega si sam, zbog čega nema neka djevojka, čudi me tako lijep momak, mlad, sam. Djevojka je u Beogradu, tako da, pa, tu sam miran. Miran? A je li ona hoće li ona biti mirna? Meni, nadamo naši, se. Da mi djeluje u tvojim očima kao da vidim prevaru, da ćeš je večeras prevariti. Ne, sad sa drugaricom, ništa ozbiljno. A drugarica tako, se smije, ne. Znači sa njom. Ne, nikako. A zbog čega? Ljeti se svi varaju. To su možda pravu. Će ona tebe. Možda, ali nadamo se da neće. Ali hoće, vjeruj mi. Možda je već i prevarila da ti ne znaš. Možda. I samo mi reci, da li ljeti više voliš da vidiš kada je djevojka obučena da nosi pradu ili samo grudi gole? Gole grudi. Opa. Da li kod tvoje djevojke ima što da se vidi? Ima. Opa. Ima, onda hvala se, Bogu. Ona se skinula. Vjeruj mi, skinula se u Beogradu. Možda, ali nadamo se da nije. Dobro večer. Odakle ste? Jedan interesantan gospodin. Može? Mora. Evo. I kokoška. Dobro večer. Kako ste, gospodine? Što radite? Ja sam Ratomir Celinović iz Velikog Gradišta. Da li volite kokoške? Ne volim ovako ko ovo, nego samo na ražnjićima i to. Da li jedete kokoške? Hvala Bogu. Da mi kažete kako ste vi, što radite? Ja sam ovde trenutno, ovo je trenutno moja plaža ovde. Kako ste, momci? Odlično smo. Idemo u haj. Idete, koga slušate večeras? Rimski korona. A zašto ne Barbaru Bobak? Kakva Barbara Bobak? Ne zna da peva, ne zna da peva. Svi govorite ona odlično. Šta imate protiv Barbare Bobak? Nije, ja Barbaru obožavam, pošteno. Ja sve imam protiv nje. A što ti se ne sviđa? Ne zna da peva. Ispala iz trenda, gotovo, kraj. Ja bi bolje pevao. Hajde da čujem nešto o tebe. Lažeš me. Neću sad me... Da. Lažeš me ljubavi. Opa, kakav je provod u Bugine? On je pevač. Odličan. A pravi muziku. Sam muzičan. Uskoro se izbacuje. Sa kim radiš? Sa De Singericom, pretpostavljam. Pa, vidjet ćemo. Imamo neke planove. Da mi kažete, zbog čega nema cura? Pa ima cura, sad i ovako. Kakve su vaše cure? Potom. Vaš, pa samo top, premium, sve. Samo top cure, jel tako? Normalno. Ne volite neki krši ono? Samo da je dobra u duši. Ko vam se sa scene sviđa? Sa scene? Svi. Od ženskih osoba. Da. Od ženskih osoba. Fjodora Čehvenu. Ema Radojko, Ema. Zera. Zera. Ima dobru bolju. Jel, tako? Što bi radio? Na Pink. Uj, Pink. Da. A jesmo li live? Da, sad to si rekao. Što biste svi radili mi ovako zajedno? Združili bi se, izašli bi. Čitali Bibliju. I da mi kažete, da li više ljeti volite na curi da vidite pradu ili samo grudi gole? Pradu. Oba. Pa će ravne stare jače da je bole. Ajde, hvala puno. Hvala vama. Hvala. Naravno. Nek vajk. Tunu. Evo, dobroveče, evo nije loše. Kako si? Nije loše. Kakva je situacija u Budvi, da mi kažeš? Pa, bolje nekad bilo, ali nije loše. Zbog čega? Kosovo je Srbija. Pa nema Rusa više. Nema Rusa. A što će ti Rusi? Pa ne znam, gotivim ih nešto. Ruskinje, jel tako? Ruskinje si htio. Hvala Bogu. Da mi kažeš, kako se... Da, što da im ga sta... Da mi kažeš, samo ovo, kako se rasklađujete? Rasklađujemo? Vodom. Pa vodom, najviše, malo umore i tako. Jel tako? Rasklađuješ se ledom i ekipa. Hoću da te pitam, imaš i djevojku? Nemam. Zbog čega? Pa to njih pitajte. Tebi ja vidim ništa ne fali. Zajebo si se malo. Pa fali mu malo mozga. Nema, pa što treba, danas prolaze. Hoću ovo te pitan, da li više voliš ljeti djevojku da vidiš, da nosi pradu ili samo grudi gole?
samo grudiga. Pa će stane rane jače da je bole. Hvala puno. Ništa. Gdje nastavljate večeras? U Hajde. Hajde, ko pjeva? Rimski korona. Pa što ne Barbara, Bobak? Gdje je Barbara? Gdje je to? Gore na Top Hillu. E, daleko, daleko. Daleko to. Para. Imate sve, zar ovakav momak da nema? Ti nas financiraš, imamo 5 evra, 5 evra. Snimi koliko tvoj auto, snimi. Ne, ne, on je, momak, ti hidaš, brate. Hvala Bože, i ti isto, brate. Ajde, čao, čao, čao. Vidimo se.